Dobar, dobar. Ide, ljudi, ovaj krš ide kao blesav. Ja ne mogu da verujem od čega je pravljen ovaj traktor, ljudi. Strašno, brate, strašno. Ma da, ovo je bomba. Ovo je bomba, ono kao što sam... Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji video. Ljudi moji, evo nas u novoj epizodi serijala Gas je spas. Ovo je prvi video u novoj godini, tako da sam odlučio ljudi da vas počastim sa jednim malo dužim klipom. E sad, pre samog početka, ostavite jedan komentar i lajkujte ovaj video. Naravno, učestvujte u giveawayu koji je počeo na Instagramu. Tako da, zapratite me na Instagramu, ljudi, i učestvujte, možda baš vi osvojite slušalice, tastaturu ili miš. Tako da, danas uzeo sam, ljudi, ovdje jedan, da kažem, malo jači traktor. E sad, duža je epizoda zato što radimo jedno spašavanje i onda radimo jedan transport. Nadam se da znate o čemu se radi. Ako ste gledali prethodnu epizodu, onda znate. E sad, ovdje je jedan traktor koji ste glasali i njega ćemo kasnije da koristimo. Ali odite na komentare i glasajte za naredni traktor. Znati sami kako to ide. Lajkovima biramo naredni traktor, ljudi. Ali ja ću sada za početak da uzmem ovaj i da odem u spašavanje. Znači, IMT 5131, novi mod koji je izašao na internetu. I odlučio sam malo da ga testiram na selendri, ljudi. Mislim da će da bude ovo brutalno. Tako da uživajte u videu. Naravno, napišite mi komentar neki i lajkujte. E sad, ja planiram da nekako oslobodim onaj traktor u prethodnoj epizodi koji sam prevrnuo i napravio nesreću. Tako da idemo tamo da to rešimo i da vidimo posle, možemo već i dvoosovinku da vučemo prvi put u ovom serijalu. Mislim da će to da bude super, da se dvoosovinka malo koristi. Inače, ta dvoosovinka ima i autoload, tako da i to ćemo da koristimo. Što se tiče IMT-a, jako fino izgleda, onako solidno i mislim da bi trebao da nam pomogne danas. Vidjet ćemo, odlučio sam da napravim malo duži video zato što je prvi u novoj godini. A i znam da ste svi onako sad slobodni, tako da možete da gledate malo duže klipove. E sad, ja ne znam da li ste vi skinuli i da li igrate na Selendri mapi. Obavezno mi napišite u komentarima ako igrate. Ja mislim da testiram sada trenutno jedan dobar traktor koji može da vam posluži za izvlačenje stabala. Vidjet ću da li radi vitlo ili ne radi, ali ja mislim da bi trebalo da radi to vitlo. Ljudi, da mi možemo da zakačimo sad dole ova drva i da nekako sve to izvučemo. Ali dobro, ajde, saznaćemo uskoro da vidimo kako radi ova mašina, ljudi. Opa, ne znam, pišite mi da li vam se sviđaju ovakvi klipovi gdje spašavamo, opa, traktore koji su u nesreći. To mi napišite obavezno. Tu nam je ostala jedna puna prikolica. Eto, to sam čak i zaboravio. Ali mi idemo da vidimo gdje je onaj 549, ako se ne varam. Evo, sada ko nije gledao Selendru, ima priliku da gleda Selendru. I evo ga, to je to mjesto, ljudi, tu sam se prevrnuo. E sad da vidimo da li možemo mi to da zakačimo nekako. Hoću sada da pokušam, ljudi, da vratim i prikolicu na svoje mjesto. Ali to ne znam da li mogu ovako. Ajde, probat ćemo. Ok, nisam uspeo iz prve, ali evo, mislim da ću sada da uspem. Traku ne mogu da stavim, zato što mi uvijek nudi ovako da radim, ali ja to neću. Tako da ne možemo baš na ovaj način da izvučemo prikolicu, ali ajde sada da pokušamo, ljudi. Samo da vidim, evo, ovo ćemo da podignemo. I možda je bolje da vučem ja to na dole, da. Tako da ću da prođem ovako. Ne. Udario sam u drvo. Aj sad. Evo ga. To je to. Izvukli smo drva. Sad možemo da skinemo, ljudi, ovu sajlu. To je to sad, ljudi. Možemo da skinemo. I recimo možemo ovako to da odradimo. Evo ga. I
što je to. Sad možemo, ljudi, lagano da privučemo drva. E? To je to, ljudi. To je to. Ovako ćemo to da uradimo. I sada ćemo da pokušamo da vratimo ovaj traktor, ljudi, na točkove. Da ćemo, evo, ovako to da uradimo. Čekaj da podignem samo. Kako se podiže? Aha, evo ga. Dobro. Ajmo da podignemo, ljudi, sada i traktor. Ako mogu nekako da se provučem, to bi bilo super. Okej, okay. Sad ovdje gdje sam prošao malo pre, tu ću i da se vratim. I onda idemo ovako, pazi sad foru. Stavit ćemo jedno drvo. Samo da vidim koje. Recimo ovo. I vezaću traku, ljudi, da mogu da zakačim vinč za ovo. Evo ga. I sada ćemo da zakačimo ovako. Evo ga. I sada bi trebao nekako da izvučemo ovo. Ajde, pokušat ćemo da ga vratimo, ljudi, na točkove. Malo je zeznuto, ali možda i uspe. Op. Nema više prostora. Dobro. Samo malo. Ajmo ovako ovdje. To je to, ljudi. To je to. Uspeo sam. Uspeo sam. Inače, ne znam da li ovo vitlo radi bez ovog DLC-a za šumu. Ali ja imam taj DLC kupljen, tako da radi mi ovaj vitlo. I što se toga tiče, ovdje je 549 završio svoj posao. Samo ćemo da parkiramo prikolicu negdje pored i onda ćemo da odvezemo na otpad ovog 542. Jevi ga, napravio je nesreću ovaj traktor, ali dobro, šta je tu je. Ovu prikolicu možemo da iskoristimo nekad. Sada idemo da odvezemo IMTA na otpad i da uzmemo parice, ljudi. To je to, nema više IMTA, ljudi. Tako da ovdje smo završili posao. Sada ono što ja planiram da uradim, a to je da sva ova drva zakačim za ovog IMTA i da to izvučem ispred šume. Naravno, morat ću ovo malo da pomerim, da mi sve bude na jednoj gomili. I onda ćemo sve da zakačimo. Sad ja ne znam koliko on može da zakači odjednom. Ali koliko god da može, toliko ćemo da zakačimo. Evo ga. Verovatno može sve ovo da zakači, tako da ćemo to i da uradimo. Ajde sad ovako. Ajde najveće. Pa ovo malo manje. Pa ovako. Pa ovako. Evo ga. Ma idi begaj bre, ma idi begaj, ne može više, ništa, ova dva neka ostanu, ovo ćemo sve za sada da zakačimo, ljudi, i da vučemo, ne znam da li mogu još malo da privučem, to bi bilo dobro ako bi moglo još da se privuče, ali izgleda ne mogu. To je to, idemo sada ovo, ljudi, da izvučemo iz šume, meni je ovo super, ne znam za vas, pišite mi komentare obavezno. Vau, brate. Ma ovo je odlična pričica. Ovo je odlična pričica, braću. Gledaj ti to. Čekaj još malo ja to da bude bliže, da lakše skrećem. Ajmo. Ajmo, ljudi. Znači, posle vozimo torpeda. Sljedeći dio klipa je sa torpedom, tako da uživajte u ovoj epizodi. Malo je duža. Za sve vas. Malo. Opa. Malo neka zanimljivija i duža epizoda. Ne znam da li mogu ovdje da prođem, brate. Lagano, lagano. Lagano, lagano, ljudi. Pogledajte kako ova IMTR-a vuče ovo. Znači, ne osjeća, brate. Ne osjeća. Malo ove brzine, ono, kada bi bolje radile, to jest kada bi ja menjao sam brzine, mislim da bi tada išao još bolje, ali mrzi me, tako da i ovo mi je super. Znači, to ćemo sve da izvučemo tamo negdje ispred šume. Ajde. Samo polako, samo polako. Ajde, ovako tu.
Mislim da možemo ovdje ljudi da prođemo, vidjet ćemo, ajde. Op, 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 op. Lagano, braćo, lagano. To je to, ljudi, to je to. Ma ide IMTR-a kao blesava, ljudi. Ja ne mogu da verujem, iskreno. Ja ne mogu da verujem da ovaj traktor ovoliko dobro vozi. Definitivno očekivao sam manje, ali evo, sad sam se uverio da može jako dobro da ide, ljudi, ovaj traktor. Tako da, završava veliki posao, tu nema šta. Sada ćemo naravno da odemo, da ostavimo, da parkiramo ovaj traktor i da uzmemo torpeda. Prvo ćemo tu negdje da otkačimo na početku ovdje puta ova drva. Da jednostavno, kada bude neka prazna ili poluprazna prikolica, da je dopunimo ovdje i jednostavno nastavimo sa punom prikolicom. Tako da ćemo to tako da odradimo. Evo, skinuo sam sajlu. To će sve tu da ostane, ljudi. I, naravno, idemo nazad po torpeda i onda nastavljamo priču. Ćemo da parkiramo. E, tako, tu pored košnica. Ajde da uzmemo torpeda. Ljudi, ovo je neki neviđeni krš od torpeda, definitivno. Našao sam ga na internetu. Tako da, ono, hauba je iz 90. godine fazon. Kabina, ne znam, farba na 10 puta. Zadnje felne, neke, ne znam, od fenda nekog starijeg napred... torpedo, opet neki tamo stariji, nešto, neke kombinacije, 300 kombinacija, ono, ne znam ni ja, bukvalno šta se dešava s ovim traktorom. Ali da, uzeo sam dvoosovinku i na nju ćemo da natrpamo, ljudi, drva. I vidjet ćemo koliko može ovaj torpedić da izvuče. Meni deluje kao da ima malo više konja nego što bi trebao da ima, kako vuče sad ovu prikolicu. Ali vidjet ćemo, sve je na testiranju i sve je ono u fazonu gas je spas. Tako da vidjet ćemo da li je ovdje gas spas ili nije. Ali eto, drugari, možemo nekako da kažemo jednostavno neka bude samo dobra vožnja. I da ne bude prevrtanje, nadam se. Mada ovo je dvosovinka, kako ću nju da prevrnem, ajde molim te. Mada i to bi ja uspeo 100% ljudi, ali ajde, nećemo da pokušavamo. Ovdje imamo ovu punu prikolicu, to trebamo u nekoj epizodi da izvučemo, ljudi. Ali ajde, pošto smo sada spasili 549, ne želim da... ili 542, kako beše, ne znam ni ja. Ako smo to već uradili danas, onda nećemo da radimo i ovo. Uradit ćemo u narednoj epizodi i ovu drugu prikolicu. Ali... ne znam, ono, očekujem da izvuče ovaj torpedo, ali vidjet ćemo. Nadam se da neće biti samo prevrtanja. Imamo dole neka izvučena već drva, tako da ćemo to da natovarimo. Uala, ide bre ovaj torpedo, ljudi, ovo nije normalno, e. Ovo, ljudi, nije normalno. Ali ozbiljno nije normalno. Okej, ovdje mi se već trpaju neka drva. Zato što je ostao... Okej, mislim da je ovo čak i dovoljno. Tako da nećemo da nešto puno preterujem. Ne želim da preterujem. Mislim da je ovo dovoljno, ljudi. Nemam pojma. Mislim, nemam više gore ove stranice, tako da tu nema šta da drži. Ali ajde,
Sada nekako da se okrenem ovdje, samo da me ovaj panj ne zezne. Zezno me, okej. Dobro. E sad, ljudi, kreće akcija, spremite se. Ja se nadam da će ova mašina da izvuče ovu prikolicu, ali opet ne znam, nikad se ne zna. Nikad se ne zna, ljudi. Ajde, možeš ti to. Možeš ti to, torpedo, ajde. Ili kako god da se zoveš, bukvalno ovo je... ko da ga je Mile prevara pravio, ljudi, iskreno. Znači, sastavljao ga je iz 10 traktora, napravio jedan. Ali, dobro je, realno ide jako fino. Tako da ne znam šta bi vam rekao, ljudi. Ajde, mašino! I to još uvijek nisam uključio, ono, duple vuče i to. Tako da, samo peglamo ovako, bez ičeg. Mislim da će da izvuče i ovo će da bude definitivno najjača epizoda, ljudi, do sada. Tako da, ima ovdje prostora dosta, znači, baš je ono, baš je jako napravljen ovaj traktor. To je to. Ajde, gas. Gas, op. Dobar, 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 ide. Ajmo ovdje desno. Dobro. Ma, super, super. Ide kao zver. E, sad je sad, ljudi. Sad ako izvuče, znači, na ovo brdo ovamo, svaka čast. Op, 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 op. Dobar, dobar. Dobar, za malo. Ajde, ajde. Sad sam uključio, ljudi, i duple vuče. Ne znam da li će to da radi. Da li radi uopšte duple vuče, pošto ovdje ne znam ni šta radi i šta ne radi. Ali koliko vidim, pomaže mu ovo. Sad vidjet ćemo koliko. Šlajfuje, ali ide. Ide, ljudi, ovaj krš ide kao blesav. Ja ne mogu da verujem od čega je pravljen ovaj traktor, ljudi. Strašno, brate, strašno. What the fuck je ovo? Brat, kako ide mašina? Neverovatno. Ajmo ovdje, pa ćemo levo. Pazi na jaja, opa, dobar. Aj sad nazad, op, ajde gas, ajde. Kako ide, ljudi, ovaj torpedić, ovo nije normalno, e. Ovo nije normalno, ljudi. Šta se ovdje dešava? Ma da, ovo je bomba. Ovo je bomba, ono kao što sam... Jel me zajebavaš? Jel me zajebavaš da se ovo desilo? Vidi, ispala mi spona, druže. Aj, aj. Taman da kažem, ovo je sve super, sve 5, sve 10, ono, razumeš? I napravi se sranje. Strašno. Ništa, gasimo motor, ljudi. Očekivao sam... Da odvezem bez problema, ljudi, ovo. Ali očigledno da se meni ne da da odvezem sve kako treba. Tako da, jebi ga sranje, brać, šta da vam kažem. Mnogo, mnogo problema u serijalu u posljednje vreme. Baš se dešavaju problemi. Ali ja ne znam, evo ja ne znam kako sam se sada prevrnuo, ljudi. Ja ne znam, jedino da sam ovdje loše skrenuo pa se to prevrnulo sad. Ja ne znam stvarno, ljudi, napišite mi u komentarima. Ali iznenadio sam se iskreno, ovo nisam očekivao. Tako da, ljudi, ovdje završavamo današnju epizodu. Ja ne znam stvarno, taman sam htio da kažem, ajde napišite u komentaru koliko ću da zaradim od ovih stabala. Ali eto, vidite šta se desilo na kraju. Tako da, hvala vam puno, ljudi, na pažnji, još jednom učestvujte u giveaway-u koji je na Instagramu, gaming oprema, tako da ako vas zanima neki miš, tastatura ili slušalice, učestvujte, možda baš vi osvojite. Još jedna stvar, pazite na jaja i gledamo se u narednom klipu. Like, share, subscribe, ćao se!